Zdravo, draga moja vibracijona bića, već vidim u svojoj glavi vas koji ste iz fazona Kristina, šta sad izmišljaš? Ovim videom želim da vam dam uvid u to kako ja percipiram osobu kada mi nešto priča i kako to zapravo izgleda kada ja radim coaching sa nekim. Kako to makar izgleda iz moje perspektive. Kad meni neko nešto priča, ja ne vidim tu osobu, ne vidim to šta mi priča, taj sadržaj mi je otprilike skroz nebitan. Jer nakon toliko priča koje sam čula od vas, putem maila, putem coachinga, to sve meni prestaje da bude toliko bitno što se tiče samog sadržaja. Ono na što ja obraćam pažnju jeste vaš misaoni proces. Ne samo vaš, već bilo koga sa kim razgovaram u svom životu, da li je to član porodice, prijatelj, poznanik. Kad god razgovaram sa nekim, ono što mi dominantno ulazi u uši i um jesu nečija uverenja i šta mi neko priča, šta neko veruje u vezi sebe. Iz ovog razloga toliko dobro radim coaching, zato što kada mi pričate, ja uopšte ne obraćam pažnju na to, na vaš sadržaj. Iako sa nekim od vas kada pričam, ja vidim da je nekim od vas glupo da mi nešto kažete ili da vas je možda sramota ili da osjećate neku krivicu ili nešto i to sve osjećam na energetskom nivou. Međutim, ovim videom želim da kažem da ne postoji ništa što je u vezi čega smatram da vi treba da se osjećate loše kada pričate meni na coachingu, zato što ja skoro uopšte ne obraćam pažnju na to. Ja toliko nemam taj osuđivački moment, već toliko sam fokusirana na to šta vi treba da uradite kako biste došli do onoga što želite, da nema potrebe za bilo kakvim neprijatnim emocijama. Ja sam već dugo vremena ovakva, to jest ovako razmišljam i ovako percipiram ljude u svojoj realnosti. I onda sam upisala NLP edukaciju i otkrila sam da postoji neko koji je moj mozak sistematizovao, način na koji ja razmišljam, stavio u pisanu formu, koji je to objasnio, koji je dao meni reči da izrazim način na koji ja razmišljam. Ta osoba je Robert Dilts, ako se ne varam. Znate koliko ja pamtim imena ljudi, nazive knjiga i tako to, u prevodu nula. Međutim, prilično sigurno da je ova osoba Robert Dilts koji je napravio takozvanu piramidu, to jest neurologičke nivoe, rekao sam neurolingvističke. Meni je trebalo nekoliko meseci na edukaciji da ja skapiram šta su ovi nivoi i kako ja uopšte da povežem to u svojoj glavi. Međutim, mislim da će vama biti lakše da to uradite, zato što niste ja. Ja kapiram stvari na svoj veoma specifičan način, a to je da ako ja ne mogu da upotrebim nešto što čitam i što učim, ja ću to možda nabubati, ali ja to neću skapirati dokle god nemam potrebu to da naučim. Primer zabavan iz mog života. Možda malo nije blamantan, zato što ja tako razmišljam. Čisto eto želim da vidite kako ja razmišljam. Mi imamo ovde Ibarsku magistralu koja prolazi kroz Beograd. Ibarska magistrala. Prilično jednostavno, tako? Ibarska kao reka Ibar, magistrala kao put. Prosto jednostavno. Ja koja idem tom Ibarskom magistralom skoro ceo svoj život, i koja nikada nisam povezala da se reč Ibarska odnosi na reku Ibar i da ta magistrala prolazi svuda putem, ono, pored reke Ibar. Doduše nisam to ni pogledala, međutim nisam to uopšte u svojoj glavi nikada povezala. Kao da, Ibarska magistrala zato što ide pored reke Ibar. Ne, meni je bilo potrebno da ja odem u Novi Pazar, bukvalno da vozim do Novog Pazara i da se vraćam Ibarskom magistralom i da pričam sa svojim suvozačem o tome kuda idemo i da zapravo idemo pored reke Ibar i da reka Ibar protiče tu, da bih ja povezala u svojoj glavi da se to zato zove Ibarska magistrala. Znači, meni reč Ibarska nije značila ništa
do tada. Tako da, eto, čisto da vidite malo kako ja povezujem, odnosno ne povezujem stvari u svojoj glavi, osim ako mi ne trebaju i zašto ne pamtim nazive knjiga, ne pamtim nazive ljudi, već razmišljam čisto ovako kada mi ne... Kad mi neko priča, mogu jako lako da ukačim te neke stvari u smislu nečije energije, u smislu toga šta neko veruje, gde mu je, da kažem, ta blokada o kojoj ja stalno pričam ovde. To je ne blokada, ali šta sprečava nekoga da dođe do svoje manifestacije. Međutim, kad su u pitanju ovako neke stvari, slabo. Elem, iz ovog razloga, zato što smatram da ste vi verovatno normalniji od ne mislim normalni šta god. Mislim da će vam biti lakše da skapirate ovu piramidu. I sad ću se pomeriti ovde, zato što ću svojom magijom tehnologije ubaciti ovde crtež koji sam sama nacrtala, jer nisam uspela da nađem na internetu bolju sliku. Tako da, tara! Ovo su neurolingvistički nivoi. Neurolingvistički nivoi su nivoi na kome promena može da se odvije kod osobe. Imamo okruženje, ponašanje, sposobnosti i veštine, uverenja i vrednosti, identitet i pripadnost. Fazon kod ovih nivoa neurolingvističkih jeste da kada se ovako podeli, ja tačno mogu da vidim gde meni nešto škripi u životu i mogu da odradim neki samo coaching otprilike. Ono što je zanimljivo što sam učila na edukaciji jeste da se problem nikad ne rešava na nivou na kom je nastao. Recimo da ja imam problem u okruženju. Idem na posao na kojem mi se ništa ne sviđa, gde me se ne sviđaju kolege, gde mi se ne sviđa ono što radim. To je okruženje. Zato što to je ono što me okružuje, to je ono što imam, tako reći. I da bih promenila to, ja zapravo moram da napravim promenu u kategoriji ponašanja. Znači ja moram da uradim nešto drugačije. Moram da uradim zapravo nešto drugačije kako bih promenila svoje okruženje. Ako imam problem na nivou ponašanja, recimo da se alkoholišem, a ne želim to, ili recimo da ne idem u teretanu, ili da jedem previše, ili da jedem premalo, ili da ne znam, što god da je neka navika koju imam, a koju ne želim da bude takva, ono što je potrebno da uradim, jeste da uradim promenu na nivou sposobnosti, jer ja ne znam, ne umem kako da promenim to svoje ponašanje. Tako da mi je potrebno da dobijem tu veštinu da bih promenila to ponašanje. Ako imam problem sa sposobnostima ili veštinama, znači ne umem da uradim nešto, ne nisam sposobna, ne umem da uradim nešto, nemam tu veštinu, potrebno je da promenim svoje uverenja. To jest da vidim gde se to ne poklapaju moje vrednosti i moje uverenja sa time što kažem da želim da znam da radim. To jest što sa tom veštinom koju kažem da želim da imam. Recimo da želim da idem u teretanu svaki dan. Ja moram da verujem da ja to mogu da uradim. Ja moram da verujem da sam ja sposobna da to uradim. Znači to je uverenje. To meni mora da bude važno. Zašto bih ja išla u teretanu? Pa mora da mi bude važno da budem fit, da imam mišiće, da se hranim zdravo. To mora da mi bude važno da budem zdrava, da budem jaka, da izgledam dobro. To je nivo vrednosti i uverenja. Ako nemam uverenje da ja nešto mogu, ako imam uverenje da sam ja ništava, da sam ja bezvredna, da ja sam ono bez veze i šta ti ja znam, onda mogu da odem na nivo identiteta i da kažem, ok, ko ja želim da budem? Želim da budem, ne znam, neka podoba. Želim da budem Novak Đoković. Ženski, Novak Đoković. I onda kada zamislim sebe u tom identitetu, i tu dolazim do samog koncepta, samo koncept je bukvalno na nivou identiteta najviše. Ko sam ja? Kako želim da budem? To je na nivou identiteta. Ja zamislim da sam neko super, neko ja želim da budem i onda iz toga lakše promenim te vrednosti i ta uverenja. I ako već i identitet ne mogu da identifikujem, onda gledam pripadnost. Čemu želim da pripadam? Kakvoj grupi ljudi želim da pripadam? Želim da pripadam grupi ljudi koja je super, ne znam, koja je slobodna, koja ne znam ja šta.
Uglavnom, ako ne znam ni kome želim da pripadam, onda sam stvarno problemor, nemam ni jednog nivoa iznad, tako da tu više nemojte meni da se obraćate, jer ne znam šta dalje. Šalim se, uvek znam šta dalje. Ali u ovom primjeru i da pripadnost je kraj. Tako da to su neurolingvistički, bože, neurologički nivoi na kojima se sprovode promene kako bih promenila svoj život, kako bih dobila rezultate koje želim. Ovo je takođe bitno zbog modelovanja. O modelovanju ću pričati u nekom narednom videu. To je to za ovaj video. Upite za coaching mi možete slati na mail ili na Instagram. Svi detalji u vezi toga će biti u opisu ovog videa. Ako imate neko pitanje, molim vas pišite mi u komentarima. Hvala svima što ste gledali i vidimo se u nekom sledećem videu. Ćao!